Dalibor Mihajlović iz Leskovca je diplomirao na privatnom fakultetu na smeru za međunarodni marketing. Pre toga je završio višu tekstilnu školu i gimnaziju. 7 godina radio je na raznim projektima za nekoliko međunarodnih organizacija, ali su ti poslovi završeni pre 2 godine i od tada je u potrazi za novim poslom. Nisam birao posao. Iako sam diplomirani ekonomista, prijavljivao sam se i za poslove šofera, i za poslove tkača, i za poslove, znači, bilo kakav posao. Od 714 prijava koje je poslao potencijalnim poslodavcima, dobio je samo 5 odgovora, u kojima uglavnom stoji da za posao koji traži ima previše kvalifikacija. Konkurisao je i kod Nacionalne službe za zapošljavanje da bi dobio sredstva za pokretanje sopstvenog biznisa. I tu je, kaže, morao da prođe obuku o pisanju biznis plana, iako je pre 2 godine i sam držao iste obuke. Razočaran sam i u Zavod za zapošljavanje, razočaran sam skoro sve i ne preostaje mi ništa drugo, sem da odem iz ove zemlje, ostavim ženu i dete tu da budu, a ja da tražim negde neki politički azil ili bilo kakav posao. Znam dva strana jezika, mislim da mi neće biti teško. O odlasku iz zemlje Dalibor razmišlja od završetka poslednjeg konkursa, kada su posao dobili ljudi koji već rade u državnim ustanovama. Zadnji konkurs na kojem sam konkurisao, apsolutno je kao da je pisan za mene. Ja sam bio ubeđen, nije stalni posao, nego je to part-time job od 3 meseca, tromesečni posao gde se treba da se izrade neke lične karte sela, ali na tom poslu su me rangirali kao trećeg, tako da nisam uspio. Čovek koji je dobio taj posao trenutno se ne nalazi u zemlji, zapošljeno je lice, radi 2 posla u opštini Leskovac, prima platu preko 1000 evra, i dobija sada honorare za taj posao. Mlađi stanovnici Leskovca kažu da se do posla inače teško dolazi i da su retki oni koji se zaposle preko konkursa. Sve je negde, po mom viđenju, bazirano na politici. Sad ne znam koliko je to fair da kažem ili ne. Ja se bavim privatnim poslom. Nisam ni pokušala da tražim jer je to neka ta prepreka startna. U suštini postoje konkursi svakako, ali koliko se poštuju do kraja, to je već stvarno diskutabilno pitanje. Samo ko je aktivan, ko traži posao, ko je ambiciozan. U Jablaničkom okrugu posao traži preko 35.000 ljudi, a u Leskovcu je nezaposleno preko 20.000, od čega sa fakultetskom diplomom čak 850 lica.